za mene je BK ostala jedna sjajna škola, prilika da u nekom profesionalnom iskustvu vidim kako funkcioniše jedna prava velika svjetska televizija. Tako da zaista to iskustvo koje sam stekao za tako kratko vreme mi je značajno koristilo u nekom daljem poslu. Na svu sreću lično sam i dalje u nekom novinarstvu, radim i dalje u medijima, ali to što sam doživeo za relativno kratko vreme na BK televiziji zaista ostaje prosto za ceo život. Tako da što se mene tiče, to je bilo jedno kratko ali sjajno iskustvo.